Zima je počela i pre nego što godišnje doba to kaže. Zato smo požurili da vas ugrejemo odličnom ponudom. Kod nas pronađete jaknu po svojoj meri i to od samo 5.990 dinara. A da kupovina bude slađa, u svoju korpu dodajte i ultra moderne cipele od neverovatnih 4.990 dinara. Kupovina za uživanje, zar ne? Vidimo se u Jack Sportu.